Ja bi bio prvo mesto sa M8, ali ću biti prvo mesto sa Hurakanom. Pa vi vidite. Hurakan, Lamborghini Hurakan, da se malo... A pazite što vam kažem, sljedeće godine je Hurakan. Naravno, svi će pisati rent, ali ja ću mu zalepiti ovako BG baka table na Hurakana, na zadnju stranu, jer neću stavljati napred table od onog krinđara. BG baka, uradit ću mu straight pipe. Znači, kad prođem Beogradom, znači imamo i sečem ovaj auspuh i da se napravi ludilo, kada prođem Beogradom, ima da se trese ceo grad, ima sutra da me uhapse, ali, dobro, haters gonna hate. Table nisu nikakav dokaz, pa glupa je, nemaš staviš custom table na rentan auto, jesi oboleo. Ti možeš fake, a ja ću legit, tako ću voziti stalno. A već je doslovno kurčenje sa novim autima, brate, ja se ne kurčim sa novim autima da bih ja tebi pokazao, nego jer mi se vozi jebeni Hurakan, burazeru.